Tarasimovi Nenad Aleksića također su se posvađali tokom podele budžeta, a reper je zamerao devojci što mu ne posvećuje dovoljno pažnje. Šta ti je bre, ljutiš se jer ti nisam posvetila dovoljno pažnje, ispitivala je Tara. Neću se svađati, ne svađa mi se, rekao je Ša. Ako ti je dosadno, idi trči, besnela je Tara. Vidim da od ove veze nema ništa, nastavljao je Ša. Za još vestio za drugarima, pratite kanal Centar dešavanja.